Evo, čuli ste razgovor. Takvi kao ovaj čovjek, ovih dana ima mnogo. Drski, bezobrazni. Da li treba otvarati sve do kraja? Ja sam postao da radim svoj posao, jer narod interesuje uznemirim se. Jer narod interesuje šta se ovdje događa. Idu priče o drugoj cisterni koja curi. Nezvanično znam da je noća zatvorena, da je iscurilo dosta toga. Znam i o tome kako izgleda, to može golim okom da se vidi žito koje je krenulo. Dakle, potrebno je, gospodo, potrebno je da govorimo otvoreno, da kažemo tačnu informaciju. Posle 10 će biti prebačane ove cisterne prema Pirotu. Da li će istakanje krenuti iz cisterni koje su pale ili ne, to još ne znamo. Ali ljudi smo i trebalo bi da razgovaramo onako kako dolikuje ljudima.